dobar dan, ovde Snežana Ivanović. Da, dobili ste Narodno pozorište u Beogradu. Koga trebate? Oprosti, Dinu, Suzanu Šulaković Savić. O, da, evo je ovde pored mene baš. Tako je, ona je pre kraja studiranja dobila angažman u operi Narodnog pozorišta. To je bilo pre par godina, nećemo da spominjemo godine. Izvinjavam se sada, moram da prekinem vezu, moram da razgovaram sa Snežanom. Dobar dan. Oh, sure.